Već sad opet, već sad opet. Viđa! Opet 100%. Slušajte da vas pitam nešto. Šta vi mislite s... Jelena? Nju treba veriš opet. Šta? Ništa, ovdje. Nisam ti ništa, polako, tražim. A, znam, sećam se. Nisam čula, šta? Ne znam, hoćemo se jebati noć, tako nešto. Aha! Šta će mi zadati mi daš? Šta? Nisam čuo, Ivana. Znam, pod prilike, sećam se.